Marko, dobro jutro. Ko je na granu ga postavio? Na granu smo ga postavili. Dobro jutro, Koršita, dobro jutro, Milomire. Sećam se samo da je bila nevina i tanka i da je kosa bila topla kao crna svila u nedrima golim i da je u nama pre uranka zamirisao bagrem beo. Slučajno se setih neveseo jer volim da sklopim oči i ćutim. Kad bagrem do godine zamiriše, ko zna gde ću biti, u tišini slutim, da joj se imena ne mogu setiti nikad više. To je naravno naš Crnjanski. Ja sam postavljen tu smjelom rukom nemilog slučaja, što bi rekao, otprilike Njegoš. Svako ima svoje mesto, gde je čovekovo mesto, on sam ne zna koga je postavio, svi znamo, ali ne znamo, znamo i kako i zašto, samo je bitno da li će to čovek da prepozna ili neće da prepozna. Ovoga jutra se javljamo sa, evo vidite, izgužvanih ulica Beograda, dakle, kao što možete vidjeti večeras, jutros neuobičajeno, zato što sam posljednji put kad sam se setio sebe, to je bilo sinoć i meni je ostalo da je to večeras. Dakle, jutros neobično veća gužva nego što je inače, ne zna se razlog. U Beogradu se retko znaju razloze zašto je nekada gužva veća, a nekada manja. Delimično se znaju razlozi, ali uglavnom ne. Bitno je da mi znamo ko smo, gde smo, gde smo pošli, šta hoćemo. I to bi bilo to za ovo izuzetno uključenje ovog ranog jutra. Idemo još jednom na našu drugaricu. To je naša drugarica Svraka. Ona je svakoga jutra, vidjet ćete ovde. Mi smo je svakoga jutra pozdravljali, ali evo, tek smo se ovog jutra odlučili da je snimimo. Znači, naša lepa Svraka, krstit ćemo je, daćemo je neko ime u narednim jutarnjim časovima. Da li ona zna ko je i zašto postavio studio? Koršita, Milomire.